I samo još nešto. Možda ste primijetili da danas malo drukčije izgledam nego inače. E pa danas je no make-up day ili ti dan bez šminke. Možda ne u Hrvatskoj, ali u nekim drugim zemljama. To je dan kad je bitno prirodno, dan kad trebate biti zadovoljni takvi kakvi jeste, dan kad je bitna osobnost, ne ljepota, dan kad nesavršenosti treba ponosno nositi, ne skrivati. Bitan je sadržaj, ne izgled, barem u ovoj emisiji. Hvala vam što nas gledate. Pusa bok.